U elemente rane stimulacije spadaju znači, raz, razvijenje sposobnosti kod deteta za podsticanje i poboljšanje socioemocionalnih odnosa, motoričke aktivnosti, čulne osetljivosti, opažanja, grafičko-likovne aktivnosti, jezičke aktivnosti. I ta rana stimulacija i dobra stimulacija bi trebalo sve te segmente i elementa da obuhvata a, uh, veoma je bitno tu je i uloga roditelja. Zato smo danas pozvali, um, gosti su nam i roditelji, da se i oni malo uključe. Danas je brzi tempo života. Roditelji imaju puno obaveza. Uh, tako da se dešava često da i ne posvete toliko pažnje koliko je potrebno detetu i koliko ono se očekuje i nada da mu roditelji posveti. Kreativnost je mnogo bitna u razvoju dece. Odabrali smo igraonicu da bi deca tu mogla da se igraju, da se druža, zato što je igra i tekako bitna u njihovom razvoju. Kroz igru oni dosta toga mogu i da nauče, mogu da razvijaju maštu, razvijaju motoričke aktivnosti, veoma je bitna za njihov razvoj.